Mi smo pozitivni i veseli, da kažem, od ranog jutra, od samog starta, od 4.30, specijalno za vas, ovog ranog jutra, Aleksandar Nikolić, psihoterapeut. Dobro jutro, Aleksandre. Dobro jutro, Aleksandra. Rekli bi, omladina bi rekla, sada life coach. To su neki novi nazivi, ali to uopšte nije isto. Pre svega, Aleksandre, dobro ti jutro. I mogu da kažem da kada smo pričali, a dugo smo pričali, onako otkriću poštovanim gledalcima da dosta pratim tvoj rad, tvoj rad psihoterapeuta je vezan i za veru. Nekako si napravio tu prelepu sponu gde pomožeš ljudima. Kada govorimo o psihoterapiji, mi ćemo ovog ranog jutra govoriti naravno o komunikaciji, pre svega o komunikaciji između ljudi, o komunikaciji ljudi u kolektivu, što je dosta teško. Gde pravimo greške? Pa, komunikacija je nešto što svi moramo u suštini, nešto radimo celog života od kad se rodimo, ali činjenica da je to nešto o čemu ne znamo mnogo. Zato što nikad nam niko nije pokazao na šta treba da obratimo pažnju, a kad god pričamo o komunikaciji, pričamo o emocijama. Zato što emocije pokreću komunikaciju. Svaki ljudski odnos, kolegijalni na poslu, porodici, u vezi, vođenje emocijama. I u to nekom smislu, da bi naša komunikacija bila bolja, potrebno je da razvijamo empatiju, odnosno emocionalnu inteligenciju i da znamo da iza svakog stava, iza svake gestikulacije, nekog zahteva itd. stoji određeno emotivno stanje. Svi mi ljudi tokom odrastanja prolazimo kroz različit period života i usvajamo emotivne obrasce i programe. Znači, pokupimo od roditelja, pokupimo od škole, pokupimo od partnera, pravimo neke svoje konstrukte i ti konstrukti su naš sistem vrednosti, naše uverenja. Neko malo više sumnje u sebe, neko je malo sigurniji, neko je malo zadovoljniji sobom, neko misli da je za nešto bio uskraćen. Neko je možda, da ne kažemo, alergičan na neku vrstu ljudi jer ima loše iskustva i onda ako ga vi podsjetite na to, onda on nekad prema vama... Ili neko prosto jednostavno ne mora da znači da je loša osoba ako ima neku rezervisanost ili ako ima, rekli bi sada, moderno gard, odnosno ako ima taj štit koji pokazuje da... Loša osoba ne postoje. Ne postoje. Postoje balansirani, nebalansirani ljudi. Ljudi koji znaju kako se izbore sa samim sobom. To je u stvari... Najveći deo posla je da razumemo sebe. Mi ćemo pričati o tome kako u stvari da napravimo taj uspešniji odnos, uspešniju komunikaciju među ljudima, ali pogotovo kada govorimo o kolektivu, na primer. Evo, složit ćeš se da u kolektivu imaš više vrsta ljudi. Imamo one ljude, jeste. Imamo one ljude prosto koji su spremni na sve zarad uspeha, koji su spremni možda i da neko prolije suze zbog njih, ali naravno to nije baš dobro učiniti ljudima. Ljude nesrećnim zarad ličnog uspeha. Kako se ponašati u kolektivu i kako ostvariti, recimo, dobar odnos sa kolegama u kolektivu u kome, recimo, imamo na neki način neku vrstu konkurencije? Sigurno, jedna stvar je sigurna, naučno potvrđena, to jeste da mi poboljšavamo svoju komunikaciju sa svakom osobom koju aktivno slušamo i kada se iskreno zainteresujemo za nju. I ako pokažemo određen stepen interesovanja, da čujemo šta zaista muči tu osobu, koje ona probleme ima i budemo, da kažem, neka vrsta oslonca, neko koje razume, jer u suštini prirodna potreba svakog od nas da budemo shvaćeni, da budemo, da nas okolina razume, da nas podrži. Podrška je nešto svima treba. Iako pažljivo slušamo osobu u kolektivu, bio to šef, bio kolega, bio direktor, bio kogod, i obratimo pažnju šta ga muči i onda mu pokažemo da ga razumemo, da smo tu, da može da računa na nas, da mu odgovorimo iz njegovog ugla, da mu se približimo, mi ćemo ostvariti poverenje, samim tim ćemo unaprediti naš odnos. A sa kolegama, recimo ako se desi da u tom trenutku kolege na nas budu ljubomorne? Ako smo mi bliže sa nekim koje recimo... Ljubomor je jedna od najzastupljenijih emocija, pogotovo na našim prostorima. Kako se boriti sa ljubomorom? Da li ljubomora, kao što recimo imamo u partnerskim odnosima, pa kažu partneri, ma ja ako nisam ljubomoran na supruga ili na suprugu, to nije prava ljubav. Da li nema pravog posla bez ljubomore, da li važi to isto ili je to... Nema prave ljubav bez ljubomore, nema pravog posla bez ljubomore. Pa jeste, ono što to potvrđuje jeste da u stvari ne postoje negativne emocije, nego svaka emocija služi da nas pokrene na akciju. I ono što isto je jako važno da znamo, kada nam dođe osjećaj kada osjećamo emociju jako, bilo da je to ljubomora, bilo da je, ne znam, nesigurnost i tako dalje, kada osjetimo tu emociju, ona ne dolazi da trajno ostane kod nas. Mi se uplašimo da će to biti neko fiksno stanje. Međutim, jedna emocija ne može trajno da se zadrži.
Ona je tu da je odživimo, da nam na nešto ukaže, da nas na nešto pokrene, da nam pomogne da nešto razumemo, da porastemo. Jer u suštini mi više rastemo iz negativnih emocija nego iz pozitivnih. Jer one nas motivišu da budemo bolji. Nekad čak ljubomora može nas postaknuti da malo više radimo na sebi, malo više da obratimo pažnju na tog partnera, da vidimo da li njega razumemo u svemu. Pa jeste, tako je. I da generalno vidimo šta je to što partner možda ne može da nađe kod nas, a mogu bi da nađe kod druge osobe. Jer u suštini njemu treba podrška i razumevanje. To treba svima nama. I tolerancija velika što se tiče partnerskih odnosa, a boga mi što se tiče poslovnih. Da. I sad kod ljubomora recimo trebamo razumeti da to kod osobe može dolazi zašto sumnja u sebe i najčešće je tako, a postoji konkretan razlog zašto sumnja u sebe. Gde ima neko uverenje da nije dovoljno dobro? Recimo u partnerskim odnosima. Ono što se dešava svima nama. Dešava se da osoba, recimo, nađe novi partner i ispašta greške nekog starog partnera, gde bude tretiran, sad ne znam, neki partner se možda nije javljao, nije baš bio odan u smislu poverenja i tako dalje, i onda sad dođe novi partner i onda je on pod većom kontrolom, onda on mora da mu se javlja, ne znam, ako se zadrži malo više s kim je bio, s kim se slikao, s kim je postao. Da, na posao pa ostane nakon posla. Jeste. Kako poboljšati, Aleksandre, odnose, evo sad da se vratimo na posao, odnose na poslu i zašto imamo u kolektivima, recimo, ljude koji žele da budu najzastupljeniji po svaku cenu, da li se te, recimo, ti poslovni poduhvati takvih ljudi završavaju dobro ili loše i naravno, da li je dobro po svaku cenu uraditi nešto ili prosto to. Može da bude ono kad kažemo negde kažnjivo u smislu da smo imali priliku da čujemo da niko nije nikada dobro prošao u životu, ako je jeste, koji je gazio po drugim ljudima i ako je ostavio nekoga iza sebe nesrećnog. Normalno rekli smo da je konkurencija izuzetno zdrava stvar, ali po svaku cenu nikako. Kako napraviti dobar balans, dobre odnose sa ljudima i zašto ljudi recimo u komunikaciji nekada kada su ljuti viču? Šta tom prilikom možemo da saznamo o nekoj osobi, sem naravno da je to izuzetno nepristojno i nije prijatno kada se čuje? Pa imamo jedna narodska perspektiva gledanja na to kad ljudi viču između sebe, a interesantno je da vidi kad viču, oni sede u istoj prostoriji i u stvari oni su daleko unutar sebe jedan od drugog i kako se udaljavaju, njihov ton raste jer su dalje, na emotivnom nivou se udaljavaju. To znamo svi kad smo imali neku situaciju, ali to znači da smo se emotivno udaljali od drugih, znači da se ne slušamo. Niti ja slušam partnera, niti partner sluša mene. Treba da se zainteresujem za ono što vam priča i za ono što ga boli i onda kako ja budem vraćao više fokusa na to, vidjet ćete da će ton glasa da se promeni. I ono što je bitno, recimo, u trenutku nekog konflikta. Konflikti su vrlo zastupljeni u svakodnevnom životu i oni su, da kažem, indikatori negativnih emocija. Ali u konfliktu je bitno da, recimo, praktična stvar kako možemo da rešimo konflikt, napadne vas kolega, napadne vas šef, direktor, partner. Prva stvar koju treba reći drugom čoveku, da, ti si u pravu. Jer to je ono nego što mi svi želimo da čujemo. Znači, da, u pravu si. Čim čovjeku kažeš da je u pravu, on nekako već spusti gard, jer to je njegovo, da kažem, nesvesna potreba da bude prihvaćen i da bude pravo, da ispoštuje svoje prirodno pravo da bude u pravu. I ako mu ti kažeš, ok, u pravu si, onda on tu zaustavi gard, više te ne smatra neprijateljem, nisi protiv njega. To možemo da kažemo da su neke metode odbrambene u stvari, kako ne produbiti konflikt. Jer često konflikt može da se završi sa fizičkom reakcijom. Ako je neko jeste, najčešće se završava ako je neko, recimo, labilna osoba, ali to su neki kodeksi koji uopšte nisu dozvoljeni ni u ličnim odnosima, ni u privatnim odnosima, ni u poslovnim odnosima. Ne bi trebalo da budu. Ne bi trebalo da budu, mada ljudi često pribegavaju takvim stvarima iz razloga što ne znaju da se kontrolišu. Da li time što mi kažemo recimo nekome ko viče na nas u tom trenutku, da, u pravu si ili u redu, neću se više ponoviti, na neki način smirimo nekoga iako možda u tom trenutku ne mislimo to, već samo želimo da smirimo situaciju i kada je vreme da iskažemo svoje lična neka ubeđenja, recimo, ok, u sukobu smo,
iz različitih mišljenja. Ali ako mi kažemo da u pravu si, a želimo da izložimo u stvari svoju ideju i nekako da dođemo do nje, kada je pravo vreme? I kako u stvari, jednom kada smo pričali i o nekim odnosima, da kažem ličnim i ovako poslovnim, često si znao da mi kažeš trebaš da isključiš emociju ili trebaš da ostaneš... Možda da otpustiš. Jeste, da otpustiš, da nemaš u stvari tu negativu, negativni naboj prema nekom i odmah će lakše da i ide komunikacija. Da li je ključ? Emocija jeste negativni naboj. Emocije su fenomen. Znači, nešto pokriće ceo svet i svaki odnos i svaki posao. Ali sad šta je tu bitno? Druga osoba, da bismo joj se približili, treba da prestane nas gleda kao nekog napadača. Da smo mi nešto protiv nje. A protiv čega smo mi to? Protiv druge osobe? Protiv njenog sistema vrednosti. Ljudi vole da se druže sa sličnima sebi. Sa njima vole da provode vreme, njima se otvaraju, njima daju poverenje. E sad, da bi se ja prema nekom otvorio, samo mi je važno da znam da on nije moj neprijatelj. A znači po tome ako delimo iste vrednosti, iako se razumemo. I zato je to bitno da pokažemo to razumevanje. A kad si pomenula otpuštanje emotivnog naboja, to je jako važno. U mnogome, emociju kada osjećaš, ona mora da se izrazi. A izrazit ćeš se kroz neki konkretan događaj. Znači, ako osjećaš ljutnju, ta ljutnja neće se završiti samo tako što će ona ostati u tvojom telu ili na tebi. Odrazit će se na nešto što ćeš uraditi. Na nekog ćeš vikati, nekog ćeš oterati, uradit ćeš nešto pogrešno. Ok, e sad, da ne bi došlo do toga, svesno možeš tu emociju jednostavno doživeti, pojačati je, jer ona traži da kulmira, znači da izađe, da doživi svoj vrhunac. E sada, da ne bi doživila vrhunac u odnosu sa nekom osobom, onda je mnogo bolje da mi tu uradimo sami sa sobom. Da jednostavno pojačaš, udahneš, izdahneš, otpustiš je i doživiš oslobođenje. Jednostavno ta emocija će izaći na površinu, što je bio njen primarni zadatak, a nećemo nikoga povrediti. To je bilo super gdje bismo svi primenjivali. Nekad to naravno nije moguće, nekad zato što ne znamo, nekad što smo brzi. Ili zato što smo u afektu, prosto ljutnja u nama izazove, ne zna svako na isti način da se nosi sa stresom, bilo da je u kolektivu, bilo da je u ličnim odnosima. I često sam imala priliku da čujem ljude kada kažu da sam izbrojao do 10, kako neki znaju da kažu. Ili da sam prosto, svako ima svoju metodu, neko pročita neku molitvu, neko pomisli na nešto u nekim stresnim situacijama, da većinu stvari kažemo i uradimo upravo iz afekta. Jeste, zato je bitno da prosto razmotrimo posledice svoje odluke. Evo recimo banalan primjer. Vi se danas posvađaju na društvenim mrežama, ide blok. Vazi, koliko to neinteligentno. Blokiraš osobu jer si u trenutku tog emotivnog naboja. I onda neki se odnos prekine. Uvijek je bolje recimo preporuka svim ovim našim gledocima kada vam dođu u afektu da nekog blokirate, ako vas ili da izbrišete nečiji broj. Recimo, evo da kažemo, to je za starije generacije. Oni možda nemaju Instagram, da izbrišu iz prijatelja na Facebook, eto, pošto stariji koriste. Šalim se, ja malo gledam nas dosta i omladine i često mi se javljaju i mlade devojke koje rade ranije, da kažem od pola, sedam, kažu fenomenalan je program i jako je pohvalno zato što dolaze u stvari mladi, uspešni ljudi, upravo koji se bave ozbiljnim disciplinama na modern način. Ti si nekako celu priču prilagodio na jedan modern način i sem te problematike na poslu, recimo tih konflikata, šta je to što najviše muči današnju omladinu u međuljudskim odnosima, s obzirom da živimo u tako brzom vremenu, evo pomenuo si sam Instagram, društvene mreže, u eri pretrpanoj raznim informacijama, raznim tekstovima iza kojih ne stoje autori. To je u stvari možda i glavni problem, jer nekako pre smo živeli opet po nekim pravilima, a sada živimo po pravilima nadri lekara, po pravilima ljudi koji završavaju kurseve, nažalost. Ali koja je to problematika još koju bi ti istakao? Pa nestrpljenje, definitivno. Nestrpljenje. Znači, počuši od tog blokiranja na mrežama, ono što kažu sveti oci i narod, kad god ćeš da uradiš nešto loše, da se s nekim posvađaš, znaš, ne donosi odluke kad si ljut. Nemoj da žuriš, to će proći, ali ti sada nemoj da se tu prazniš na taj način, nego idi radi nešto drugo, odi trči, vozi bajs, odslušaj neku muziku, neka te to naljuti, pa ti uradi nešto dobro za sebe, ne protiv sebe. I to u stvari možda bude jedna vrlo dobra poluga, da kad si ljut, ne radi stvari koje će povrediti tebe, sigurno će povrediti
recimo, ako blokiraš osobu u svom životu, ti ćeš je blokirati, ali ti si taj koji će patiti nakon toga kad to prođe, a proći će. Ali dobro. Ja sam rekli da svaka emocija ne dolazi da bi bila trajna, nego ona dođe i prođe. I zbog toga trebaš razmišljaš kao, aha, a zamisli sada kad se ne bi osjećao ovako, da li bih hteo ovakvu realnost sa sobom i sa drugim ljudima? Ne znam, ko želi daš otkaz na poslu, u afektu je da neko nije ispoštovao. Ok, da li to znači neko faktičko trajno stanje? Ne. Nego da gledamo dugoročno iz budućnosti. Da li će mi ovo biti bitno za dve nedelje ili za godinu dana? Pa ako neće, onda nema potrebe da donosim neke kupne odluke. Složit ćeš se, u životu uvek, kao što kažu, posle svake kiše dolazi sunce i da su nam možda neke negativne situacije, negativne reči, u stvari uvod u nešto dobro što dolazi, neki nauk, neki ispit, u stvari da kažemo da samog sebe proverimo da li smo mi u stvari spremni na nešto jače i nešto bolje, u stvari upravo tom negativnom situacijom koja nam je nametnuta. Situacije nam pokazuju nešto na čemu mi treba da radimo. Mi kada dođemo u konflikt sa drugim ljudima, negde na nesvesnom, oni nama pokazuju šta mi nismo prevazišli u našem životu. I određene situacije će nam se ponavljati sve dok ih ne, kao kažem, vezi, postavimo master tih situacija. Znači, recimo, eto, emotivni obrazac da ti stalno dešava neki ljudi, da se ljudi menjaju, a imaš isti problem sa njima. Ne znam, na isti kolega, ista vrsta šefa, isti model šefa, znači ti dođeš na nekom poslu i tebe stalno neko nešto maltretirati. Znači da negde čovjek možda ima problem sa unutrašnjim uverenjima da ne vredi dovoljno, da to zaslužuje, da misli da nije dovoljno dobar, a to uverenje najrasprostranjenije. I to uverenje pravi pako od života ljudima, kad čovjek misli da nije dovoljno dobar za to da ne zaslužuje. I onda tu naravno treba to razbiti racionalno. Znači, čekaj da vidiš, uglavnom i racionalno to uverenje leži na nekim potpuno nelogičnim stvarima. Ne znam, recimo, u školi te učiteljica možda nije volao i ti sad misli da nisi dovoljno dobar. Ok, da li je to merilo toga da ti zaista nisi dovoljno dobar? Ili ne znam, prva devojka te ostavila na takav i takav način i ti sad lepiš etiketu sebi da su sve osobe takve ili da ti ne zaslužuješ bolji tretman. I sad to treba da preispitaš. I ti kad u stvari pitaš sebe, shvatiš da je to potpuno iracionalno, onda jednostavno svesno to promeniš. Kažeš, ok, to nije tačno. Jer ja zaslužem, moraš onda da kreiraš ono konstruktivne uverenja, jer mi u suštini, mi se uopšte nismo bavili uverenjima, mi smo njih samo pokupljali. Znači, odrastaš u porodici, ideš u školu, ideš ovamo, dešava ti se ovo i samo usvajaš, a ne ispituješ šta ti se dešava. E, onda u nekom periodu života situacija natera čoveka da jednostavno krene da kreira svoje uverenje. Kažeš, ok, do danas je mene modelovalo okruženje, a sad ću ja da modelujem sam sebe. U šta ja želim da verujem o sebi? Koja bi bila idealna verzija mene? I lepo to napišeš i odlučiš i kreneš sa tim i onda se odnos drugih ljudi menja. Jer šta se dešava? Negde na nesvesnom. Kako ti osjećaš sa sobom, drugi ljudi se također osjećaju sa tobom. Znači, ako si ti nesiguran, to druga osoba intuitivno primećuje. Ako ti misliš da ne zaslužuješ, tebi se to dešava. Recimo, interesantna stvar je... To ti je upravo i ono kakvi su ti misli, takav ti je život, emitovanje nekih ličnih uverenja i energija. Znači, šta je interesantno, recimo, osobe koje su žrtve nasilja na ulici, mogu da promene grad, one i dalje budu žrtve nasilja na ulici. Recimo, iz Beograda dođete u Brisel, dođete u Njujork, vi ćete tamo naći osobu. Zato što vi imate, recimo, odnosno ta osoba ima program žrtve da zaslužuje to. I onda postoji osoba koja u emotivnoj ulozi predatora, odnosno nasilnika, i onda on jednostavno nju nanjuši. Da li je tako i u međuljudskim odnosima? Apsolutno uvek. Da bi imao tlačitelja, moraš da imaš neko ko trpi tlačenje. Odnosno, moraš da, kako mentor kaže, ne možeš da kupiš, a da neko ne proda. E, to je to. Zato je jako bitno, Aleksandre, složit ćeš se da na sve situacije svakako odgovaramo nekako uz neku vrstu borbe i da ne postoji situacija... Da se uključujemo i budemo prisutni, to je najvažnije. Zato što mi uglavnom, i sad pogotovo imamo sad društvene mreže, imamo dosta medija, mail, pošta, tamo, brzo se živi, brzo se konzumira sadržaj, da budemo uključeni u sadašnji trenutak i da preispitujemo svesno svoje odluke. Da ne živimo kao na traci, nego eto, to bi bilo recimo korisno malo da... Da vidimo, ok, kuda ide moj život, ne znam, za dvije godine, za godinu dana, tako i da odluči šta više. Znači šta, moć odlučivanja je vrlo jedna velika moć data svakom čovjeku koji ljudi se odriču. Niko ne koristi moć odluke. Ti bukvalno, ako odlučiš danas
da učiš nove vještine ili da povećaš svoj income, ili da, odnosno, povećaš svoje prihode, ili da izgledaš bolje, ti to možeš uraditi ako danas odlučiš to u narednih 6 mjeseci. Jeste, ali odluka. Pre svega je jako značajno, zaključit ćemo taj razgovor, da imamo svoje odluke, ali nikako po cenu svega, i da pre svega budemo ljudi, i ako imamo neke probleme, naravno, da se javimo stručnjakom. Odnosno, najbolje bi bilo da tuđi problemi postanu naši problemi, tada će naših ličnih problema biti manje, jer kada čovjek pomaže drugoj osobi da prevaziđe problem, on reši svoj, a plus osjeća bolje jer radi jednu humanu, blagoslovenu stvar. Divno. Aleksandre, hvala ti puno na ovim divnim savjetima.